ali psovač nikad neće koristiti glagol jebati u sadašnjem vremenu, jer bi onda psovka kao što je, na primjer, jebem ti ženu, delovala nemoguće, osim u slučaju ako psovač do tog trenutka zaista i ne radi. Dobar psovač ipak će izabrati prošlo ili buduće. Gdje bi onda psovke kao što su, na primjer, jebo sam ti ženu i jebaću ti ženu, delovale moguće. 2017. je definitivno godina jubileja za vas. Pored ove 350. predstave, vi ćete imati tako negdje u decembru i 600. izvođenje još čuvenih čikaških perverzija. Pa se sad onako osjećate kao glumac koji je napravio nešto u Srbiji? Jer toliko trajanje stvarno nešto znači? Pa znači veliki rad i, i odricanje. A naravno, to je dokaz da je sve to onako kako treba. Iza svega toga stvarno stoji mnogo rada i mnogo neke discipline koja, ja kažem, je neverovatna. Ja sam sam sobom iznenađen kako. Eto, ja sam odigrao skoro 4000 predstava i a nisam još toliko matur, ali eto, to je nešto što mogu da kažem da je za mene bilo fascinantno. Nisam ni sam znao da sam ja tako vredan i disciplinovan čovjek. A jel glumci vole tu statistiku? Pa vole, verovatno. Meni ništa ne znači. Meni je to sve, ovo je meni večeras kod da je 760, a ne 350, tako se osjećam. Ali verovatno da glumci vole. U principu to nije čest slučaj da moje kolege imaju tu privilegiju da igraju neku predstavu 100 ili 200 puta, da ne pričam 350 ili 600 i tako. Tako da verujem da to znači. I naravno, to je znak da je to nešto što su stvorili, da je vredno. Kada čovjek gleda predstave u kojima igrate, svi imaju utisak da se igrate, a to je u stvari najbitnije, da glumac voli ono što radi i kad izađe na scenu da to što radi prenese na publiku. Suština je u igri. Suština je kao u detinjstvu, kad vidite nekoga ko zna najbolje da se igra tamo, on onda komanduje drugima šta treba da rade i to je. Znači, igra je najvažnija reč u pozorištu. A kad ste pisali ovaj komad, jeste znali da pravite nešto antologijsko? I uopšte kad radite nešto, da li još na početku znate da će nešto biti toliko gledano ili jednostavno prilazite sa svim onako kao radim pa kako bude? Ne, ja verujem, naravno, svaki put kad sam nešto krenuo da radim, ja sam verovao. Ali naravno da nisam znao i to se ne može znati, nikada se to ne može znati. Jer te neke proračunate stvari koje onda uslovljavaju i način bavljenja time da je to nešto, znači, što će sigurno naići na reakciju ili šta znam, to nije dobro. Kad se radi, ti moraš da izguraš tu neku svoju ideju, pa da li se to nekom dopalo ili ne. Ovo je surova priča u našem narodu. Ja sam mogao da prođem ovde sa nekim paradajzima i tako da, pošto na sreću ja sam verovao u svoj narod i znao sam da moj narod ume da se smeje samom sebi i to je naša jedna lepa osobina i eto. To je tako ispalo kako je ispalo. Anđela je gotovo upala u ovu predstavu i zbog vas je morala, to je zbog ove predstave morala da nauči da svira gomilu instrumenata, znala da svira samo klavir. Jeste onda ponosni na to što ste naterali da još nešto naučite, ono što se vraćamo opet na ono, cijel život u pozorištu se nešto uči. Da, pa naravno, to je kad je zamenjena ta prva generacija devojaka posle 7 godina, one su postale majke, žene i tako. Onda smo napravili, opet smo doveli devojke, među njima i moju čerku. I ona je naravno morala to da, ali najlepše od svega toga je pošto je ona studirala srednju muzičku kontrabas. I taj kontrabas koji ste vidjeli na sceni je njen kontrabas, koji ona kući nije dotakla dva puta. Najlepše mi od svega što sad mora svaki put kad igramo u predstavu da osvira neku
numeru koju ja volim i tako, i eto, to mi je, naravno da mi je mnogo drago što nije odbacila tu muziku, pošto je muzika isto deo ove naše profesije i ne sme se zaboraviti, i meni je muzika neraskidivi deo moje ličnosti, tako da ja bih voleo da i ona to shvati. I za sam kraj, svi su vam poželjeli 1000. predstavu, ali ja ću raditi nešto drugačije i poželjet ću vam da napravite 1251. pošto je, koliko ja znam, Buba u uhu najigranija predstava na ovim prostorima, 1250, pa eto, da imate bar još jedan rekord u vašoj karijeri. To je pitanje da li je ta brojka, nećemo da odajemo sad, ali ne takmičim se ja ni sa kim, meni to nije uopšte važno. Meni je samo važno da ja uživam, da mi je lepo. Dokle god mi bude ovde lepo, ja ću to igrati. A inače, rekordi, da sam teo rekordima se bavim bi se sportom. Hvala vam.